Za javno preduzeće Komunalac 2019. godina bila je izuzetno uspešna. Od značajnih investicija realizovane su nabavke traktora sa utovarnom rukom i traktora sa raonikom, većeg autosmećara i novih kontejnera, zamenjen je mobilijer na oba trga i uređeni su parkovi. Bilo je tu sređivanje jednog, drugog parka, završili smo onaj park dole na železničkoj stanici, radili park u Bogojavljanskoj. Bila je tu kupovina i postavljanje puno mobilijara, dakle one kante za smeće, klupe, renovirali smo sve klupe na Crvenom i na Belom trgu. Smo radili dosta, evo sad smo pri kraju godine imali onu veliku sadnju onih drvorednih sadnica, negde oko 600 stabala je zasađeno, ostalo je da se još jedna količina zasadi, da li ćemo to moći zbog vremena vidjet ćemo, kasni se sa isporukom ovih sadnica, ali svakako se zasadio jedan veliki broj, 10-15 ulica u gradu je dobilo potpuno novi izgled, dakle posao onih radova direkcije, sređivanje trotoara, asfaltiranje, onda smo mi išli sa tim drvoredima, sa onim ukrasnim šibljem, tako smo uradili ulicu Ćirili Metodija, pa onaj nastavak sa 50-ak platana. U 2020. godinu ovo javno preduzeće ulazi sa prihodima od preko 308 miliona dinara. Prihodi će nam biti nekde oko 308 miliona i nekih 250-260 hiljada dinara. Nažalost, prvi put ćemo i rashod imati preko 300 miliona, nekde oko 307 miliona i 500, tako da je zaplanirana neka dobit od 700-800 hiljada dinara, što će, pored normalno kupovine još jednog kamiona i svih onih kontejnera i mobilijara i radova na zelenilu, to će biti povećanje plata radnicima, što mene raduje. Dugo su naši radnici sa onim niskim platama i sa onim umanjenim od 2014. godine, ili tako beše. Tako da ćemo tu imati jedno veliko povećanje. Platni fond će nam se povećati za nekih 35-6 miliona, odnosno ta davanja za zarade. Pa nas je to i usmeravalo kako ćemo planirati, jer je stvarno veliki iznos u pitanju. Tako da smo eto napravili program koji će uspeti, uspećemo mi to u narednoj godini i da isplatimo te uvećane zarada, dakle po radniku će to biti 10-11 hiljada dinara, što stvarno nije malo. Uspećemo i da održimo nivo i higijene i čistoći i lepote našeg grada. Tolić najavljuje izuzetno ambiciozan plan za narednu godinu. Veća pažnja kroz investicije biće posvećena zaštiti životne sredine.